I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo da ocenjujemo, zapravo da pravimo reakciju na novu pesmu od Bake Preseta. Pesma se zove Koliko si jadan. Nego da vidim da li je Baka Prasa dobio 5 miliona, ovo je pola miliona subscribera. 500.000 subscribera! What the fuck? Ja ne verujem. 500.000 subscribera. What the fuck? Šta je ovo? Da nastavim. Iskreno, pesma ne da je dobra. Pesma, ljudi moji, znači kida. Pesma je previše dobra da bi bila istinita. I ne verujem, Baka je još jednom razvalio. Kažem, razvalio, mi mislim, brutalno. Brutalna pesma. Da nastavimo. Kako se ovo kida? Opet je, znači, otkino, ljudi moji. Baka Prasa je opet razvalio.